Pozdrav ljudi, pozdrav i dobrodošli u još jedan klip. Ljudi moji, ako želite još bakalske farme, ne zaboravite da razvalite like na ovaj video. Naravno, subscribe-te se na kanal i uključite sve notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sljedeći klip ili live. Naravno, možete da naručite moj merch sa prim linkom koji se nalazi dole u deskripciji i opalite follow na Trovo gdje rokamo svakodnevno streamove u 6 popodne. A mi, ljudi moji, idemo u video. I ljudi moji, danas kao što možete vidite, nalazimo se ponovo na našoj bakarskoj farmi. Nastavljamo tamo da smo stali u prošloj epizodi, da smo posejali Luft i ja sve ove njive i da smo kupili ovu novu njivu od komšije. Kao što možete vidite, jako je krasan ovaj ječam koji je izrastao, znači, brate mili, zlatan, ono, prelepo izgleda, bukvalno. Boga mi je. Tako da, danas trebamo da pokupimo ovaj ječam, ne znam tačno koja je cena ječma, trenutno da li se ošte isplati prodavati, čak i nije loša cena u Green Millu. Tako da, ljudi moji, kao što vidite po samom thumbnailu i po samom naslovu, danas ćemo da kupimo košnice. Ali pre nego što kupimo košnice i postavimo sve to, mislim da bi bilo najbolje da mi krenemo sa vršidbom ovoga. Tako da, ništa. Upalit ćemo ovog Forda, znate da se pali 3 godine, tako da bolje odmah da ga upalimo. Možda te gurnem odmah. Nemoj, nemoj, neka se pali, druže. Mi bi mogli da neki roštilj nabacimo dok se on upali. Ima vidjeti li Mile radi u pekari za burekak, ništa druga. Ala, druže, znači, ovo je, ja mislim, najgori kombajn definitivno koji postoji. Znači, bukvalno. A, odradit ćeš vam ovo na ovim njivama. A dobro, mislim, nisu ovo velike njive, rešit ćemo mi ovo. Slušaj, dok ja pripremam ovaj kombajn, nemoj da te zgazim, bre. Uzmi ti Vladimirca i zakači onu malu prikolicu, ili možeš sa Tamićem čak da dođeš. Odlično, mislim da će stati sve u Tamića. Ma, pa, ne znam, vidjet ćemo. Tamić je 3 tone, ako se ne varam, može unutra. I onda da stavimo... Ili možeš čak tu odmah da odeš da prodaš. U, moram samo da stavim, ne znam da li je postavljeno da pravi bale. Pošto od ovoga možemo i bale da pravimo. Ona samo da vidim. Ne, nije stavljeno da pravi bale. E, sad ću ja da postavim da stavi bale. To jest da izbacuje ono čudo za bale. E, to. Da možemo, ljudovi moji, da napravimo i bale od svega ovoga. Znači šta, da idem prodat nešto? Znači, sad čekat ćeš sada samo da ja pokupim sve ovo. Dobro. I... Op, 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 ček, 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 da ti ne izleti. Eh, kada ja sve ovo pokupim, stavit ću mu Tamića, pa ćeš ti otići samo u Green Mill da prodaš ovaj jačam odmah. Može, odlično. Pošto imamo pšenicu u silosu za kokoške, tako da nam ovo za kokoške ne treba. Imaćemo opet bala, tako da ćemo moći kasnije i ljudi ove bale da prodamo. I opet prodat ćemo sav ovaj jačan koji budemo pokupili. Jeste da s ovim Fordom ne ide to nešto baš najbrže, ali šta da se radi? Šta je tu, odradit će se. Inače, prodali smo dosta drva iz šume, te samim tim imamo ove pare koje imamo. E sad, koje ćemo tačno da uzemo košnice, još ne znam. Moramo da vidimo, ali trebamo da imamo i neki pasivan biznis poput tog meda. Znači, tu je i tamo, provjerimo košnice, provjerimo med, odemo, prodamo to sa motokultivatorom i mi smo GG, ako me razumete. Super. Znači, ja moram 4 puta ovu malu njivu da prelazim, druže, svojim čudom. Jesi ti dovezo Tamića, jesi? Gdje je, tu je Tamić. Ali dobro, gle, imamo već 650 litara, znači, skoro tonu od ove male njive. Pa, super. Tona od nje, tona od one tamo, tu biće 4-5 tona na kraju. Biće možda 3 tone. 3 sigurno. Ako nje imaš tonu, ona što smo zadnju kupili je najveća, koliko mi se sjećamo, gdje? Da, definitivno je najveća. Da, tamo znači tona i po, i ovdje tona, da, 3 tone. Pa 3 tone, da. Ne znam da će sve uspjeti da stane u Tamića. Ma ja bi rađu onu prikolicu, pa koga se... Misliš, a? Ma da. Pa dop, mislim ono stane 4 tone, ne znam, mislim da u Tamića stane 3. Ali nisam tačno siguran, mislim da. Ma, onda idem ja po nju, pa sam bez brige. Pa, praktički da. Vladimir, sam lijepo. Neka čeka. Evo, ljudi moji... Moraš servis radit na Tamiću, Đura. Što kažeš? Moraš servis odradit na Tamiću, ne zna ili je pošao ili je došao. Pa, bez obzira da li ti uradio servis ili ne, on i dalje ne zna da li je pošao ili došao. Tako da... Izgleda filter gori vam je zašto, pa cuka ko sam vrak. A šta da se radi, žurio je. Šta, žurio je. Evo, upravo prelazimo jednu tonu. Ja sam već krenuo na ovu jednu njivu. Pa zapravo ove dve njive su, a dajde, ova je što smo uzeli ovu posljednju je možda malčice veća, ali ništa nešto pretjerano. Ali ljudovi moji, ovog Forda definitivno što pre moramo da mijenjamo. A ko bi rekao, a? Ford, ipak su oni više za aute nek za te
radne strojeve. Pa gle, njihovi traktori su bili jako, jako dobri. Pa dobro, ali izgleda su kombajn nešto... Ali ovo je... Ali ovo je, brate, jako star kombajn, to je problem. No, možda su htjeli samo izbaciti neki kombajn da imaju ponudi, a nisu ga dobro odradili, ko zna. Moram, ljudi, samo ovdje pažljivo da idem da ne izgazim ovu drugu njivu, a znate da ovdje moram da se okrenem pa je malo zeznuto. Prikolica spremna, to ti sam polako. To, samo ti lagano. Jel nam je ostalo musake? Moš misliti, ja ujutro kad se digo prvo, zamirisalo. Da ručak, pa šta ću ja da jedem? Nešto odradit, nešto drugo. Sa ovaj ječam da pojedem, čovječ. Da jedem konj. Ne, znaš kako ćemo, uzet ćemo, Đuro, jedno 5 kila ječma, otići do Mile u pekaru i dat mu ti 5 kila. Aha, da je to, tako je. E, pa daće, pa tak je nekad išlo, ić će i opet. Kad je tako išlo, lupte, pre 3.000.000 godina? Na selu. Onda si išao pa si mijenio, znaš, njima si dao, ne znam, šećera, oni su tebi dali kolače i tak dalje, tako je bilo. Ljudi moji, pišite dole u komentarima koji bismo mogli kombajn na sljedeći da kupimo, pošto mislim da ćemo morati da menjamo ovo ubrzo. Čudo od Forda ubrzo, jer ovo je stvarno kriminalan jako kombajn. Pa da, pa ako će sad češće to sve raditi, da ćeš imati bolji kombajn. Mislim, gle, imamo, sad ćemo da uzmemo košnice, imamo kokoške, znači imamo već 3 pune palete jaja, to će nam biti kada je dobra cena oko 12.000 evra, tako da mislim da ćemo moći da ljudi zgrnamo neke parice i da kupimo tipa neki bizon ili nešto koji je masu bolji od ovoga, definitivno. Samo header je, ja mislim, duplo veći. I ne ide ovako sporo, nego tipa ide 10 ali na sat. Ali baš ti lijepo paše ovo, znaš, iznutra kad te gledam ovako. Jel da? Ma ja, ne bi ja dao Forda. Evo ti pa radi s njim. Dobar. Joj, pa sad i ovaj posljednji red ću morati dva put, pa Bože Petra. Znaš kako, Lufte? Reci. Ja ću da uradim ovu njivu, ti završi ovu posljednju, a za to vrijeme ću ja da postavim ove košnice i to sve da uredim. Odlično, ti pčele riješi tamo, dogovoreno. Op. Evo ga. Eh, da ovako ide brzo kada... Vrši. Mere, bilo bi super, a? No, a šta, pravimo problem ovdje i što nije ravna njiva, nego ima ove brdašca neka i tako to. Tamo brdašce tu uz ovaj kamen. Gazeza. A vidi maslačke, trotinčice. Pa da, pa sad ti je april, druže, pa to... Sve procvjetalo lijepo, a? Pa vidiš kako je sve procvjetalo. A bila, brate, sneg i sve živo. Evo, konačno sada neko normalno vrijeme. Bilo je vrijeme. Pa nećemo pjevati snijeg u maju, a? Da. Evo ga, ljudi, posljednji red. Hvalim te se, Bože, više. Sad će Luf da završi ovu posljednju njivu kad on toliko voli njivu. Forda. Ajde, Ford je bio. Ajde, Cosworth. Šta niste uzeli Cosworth, on je malo jači. A šta da radim s njim? Da se drkam, ovaj, trkam. Pa ide brže. Evo, 2 tone i 182 litra. To će na kraju biti tu. Samo gledaj da ti bude ravno ovako kao što sam ja, znaš. Znam da možeš pobrat lijepo da. Sa ovim. E, ljudi moji, sada početka. Ćemo mi da postavimo negdje same košnice. Gdje bismo mogli čak košnice? Mislim da ovdje nije loše mjesto za košnice. Tu kada prolazimo odmah kod silosa da pokupimo košnice sa motokultivatorom ili nešto. To jest ne košnice, nego teg. Sad ćemo da vidimo. Med. A šta sam ja rekao, teg? Na med sam mislio. Gotovo. Njega već medica rakija zove, to njega najviše muči. Da, okej. Okay. Kaže, mora imati jedna slatka rakija na farmi. Evo, mogli bismo, ljudi moji, da stavimo tipa jednu ovu ovdje. Ali što ovako... Ide na gore, bre, bem ti sepet. Ne znam, trebaš staviti na ravno. Evo, tipa, ovdje bismo mogli, ljudi moji, da metnemo jednu košnicu. Opa. I trebamo da postavimo, naravno, deo gdje ćemo da ostavljamo palete i to sve. Evo ga. Znači, postavili smo ovdje u hladu, gdje ima sveća, ima ženski, ima sve lijepo, znaš kako. Znači, pogledajte kako ovo izgleda. Ma, nema, perverzija. Evo, ljudi moji, kako to izgleda, mislim da izgleda čičara. Znači, ovdje ćemo dobivati te palete i onda lagano sa motokultivatorom, kada se nakupi, stavimo palete, odemo u grad, prodamo. Kao što možete vidjeti, ovdje imamo skoro 3 pune palete jaja. To vam dok dođe dobra cena, prodamo i jaja i tu ćemo uzeti dobre pare. Mislim da bi trebali da promenimo prvo kombajn pa onda da kupimo ovu ovdje livadu. A sada
ću ja lagano da pripremim ovu ovde prikolicen. Reci mi, na koliko si ti posto? 86, imam 2700 litara. Aha, aha, dobro, dobro, dobro. Tu se malo muči o ovom zavoju. Al se čuje, druže, ovaj Vladimirac, znači kao... Misliš? Šta te tu zeza? Pa baš ovaj kraj njive gdje je tu puno ovoga. Da, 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 da. Nema šanse. Morat ćemo to drugačije. Probaj, probaj i... Slušaj. Ma kak? Probaj, brate. Pa dobro, izgazi, šta da radiš? Probaj odavde na... Ne, ne, da, tak ću proći, da, tu, pa da imam zalat, jer kad dignem, proć. Pa da. E, to, mislim da mu pravi problem to što je uzbrdica. A da, on je jako slab. Pusti header, onda je... Da, znači odatle samo ideš nizbrdo i lagano, ja mislim da ćeš moći. Oće, proći ćemo. Da, ideo tu. Koliko si rekao da imaš 2.8, ja? 2.8. Koliko je njemu uošte je, ovaj, kapacitet? 3, ja? Evo, ljudi, je katastrofa od kombajna. Ja ću da, ja ću, peoplesi moji, da zakačim, bez dubacim palete, jaja u ovaj motokultivator, čisto da imamo spremljeno. Uhuhuhuhu, jes ovo, ljudi, zeznuto za vožnju, brzo ide jako. Evo ovako, stavit ćemo ovu jednu paletu ovde. Da moramo da pazimo da to bude perfektno. Pazi, da bude ravno, da se ne podrobe jaja sad. Nemoj ti da brineš. Mislim da su sve palete, ljudi, iste veličine, tako da bit će to laganjeze. Evo i da zategnemo. Ejte kako to, perfektno radi. Nema šta. Možeš odmah duro doći sa... Da prikolicam tu bliže na ovu njivu što smo već pobrali. Aha, dobro, da dobro. Da ti ispraznim. Samo da ja ostavim autokultivator ovde. Op, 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 op. Evo, evo, evo. Ja sam došao s ove vamo strane. A, ti si već tamo. Da, da, da. Okay, onda ćemo ovako. Evo, uvala, tandrče, druškane. Dogaj, tandrče. Čekaj, čekaj, čekaj. Nije mu dobro. Je tebe lufte! Ajmo, prazni, možda će ići lakše sad tamo. Haha, sumnjam. Ide, ide, ide. Kako ide, mile. 4 tone. Je 4 tone. Da, da, da. Može i da se nadogradi do nosa. Aha, pa mislim da, mislim da će stati cijela ova njiva. Odlično. Tak da, laganjeze. Dosta, lanjza. Dosta zapravo će i biti, iskreno zadovoljan sam. Pa nije, još je ova njiva što smo kupili zadnju, isplatila se. Da, definitivno. Otići ćemo odmah to da prodamo, znači u grain mill, trenutno košta 1000 tačno ravno. Tako da i tu uzmemo neke pare. Onda jaja ćemo prodati, ljudi, u nekoj od narednih epizoda, naravno med sav koji budemo dobili i nadam se da ćemo onda imati dovoljno para za novi kombajn i header. A ako nam bude falilo, možemo da pozivimo nekog, imat ćemo i ove bale da prodamo, da. I bit će para. Mm, vidjet ćemo, kad nadam se. Posuđuje se zadnje, kad baš ne moš ništa drugo. Pa znam, da, ide. Evo sam da prođem ovaj tu dio, jedan će sve biti lakše. A da probaš malo u levo da ideš, da što više pokupiš. Ja se odrećem svog dijela plaće, Đura, sam kupi kombajn, vratit ćeš mi kada te. Kada ćeš mi vratit, samo kupi ovaj. Ajde, da i ovo čujem, jel toko loše, brat? Bože. Tako ti ja, ljudi, da vidim da li nam je ostalo šta hrane, će da izginem od... Već sam gladan, samo kad pa, vidim koliko mu... Šta nis donao onaj TV ovde? Imamo regal, a TV-a nema. A nisi rekao je. Pa ti reče, nisi dolaziš rekao iz grada Beograda i nisi TV ponao. Pa nisi rekao traš TV, ja rekao imaš, ako nisi drugo bar crno-bijeli, je. Ma da, imam, kako imam. Kako da ne, a? Ta ti je, brat. Pa nije ti ovde... Nikola Tesla još nije dolazio. Znači nema Nikola još ovdje. Nije, nije. Čekamo ga 200 godina. Kažeš, ti ga čekaš 30, tvoji 50, sve skupa 200 godina. 300. Koliko si pun? Imam 1000 litara skoro. Ne seri. Da. A pa onda neće biti ovo dovoljno. Ajde, idem ja onda na brzinu ovo da prodam. Ajde, prodaj na brzinu, onda ovo možeš spremiti da imaš za kokoš ili za nešto. Ajde, sa koje ti je strane ovo? Evo ga, točno 1000 s ove. Ajde, ajde, završi ti taj red, onda nastavi ovaj drugi i izbaci mi pipe da pokupim. A ovo ostalo stavi u... Silos. Silos, možda. E, ja ću ovdje da ti stanem. Pošto je sa leve strane pipe, jel tako? Hala, tandrče, ljudovi moji, ovaj Vladimirac, znači haos. Uvatila ga i neka rđa, užas. Morat ćemo ga prelakirat sad za vikend. Ovo je malo vremena, na malo ljepše izgleda. Kad ma on, kad se... Ma joj, kad idem kroz selo da susjeda ne misli da idem s nekim starim traktorom. Jel, man, ne zna ona ni šta je traktor. Misliš?
Ma 100%, evo ga. Puno. Puno. Odlično. Ništa. Otišao sam ja, bra, po ovo da prodam. 500 litara. O, dob. Šta više, ja mislim da možeš to odmah i kokoškama da sipu. Direktno iz kombajna, druže. Direkta. Ma da. Odlično, evo ga. Gotovo. I ovo je, ko praznik sam, ljudi, je. Ko praznik je. Joj, bože, užas. E, o, ovaj grain mill nam je odmah tu. Stanite, ljudi, da vas ne zgazim, pazite, bre. Nemoj, nemoj, nemoj. Idu pare, daj mi te pare, čoveče. Trebamo tačno 4 soma dobiti. Tačno, znači. Nismo dobili tačno 4, nego 4 i 0,01, druže. Jedan je za kavu, ovaj euro. Da, vas pozdravi. Jedan euro su nam za kavu dali. Au, da li ćemo ljudi moći ovdje da prođemo? Uf, jedva je. Jedva, znači. Dobro je, dobro je, dobro je. Eh, vraćamo se ljudovi moji sada na našu farmicen. Mislim da smo dobre pare zaradili. I da smo dobro uložili pare u one košnice, zašto ipak to je pasivan biznis, zarađivat ćemo pare dosta toga. Al opet ne znam da li sam trebao ljudi to da uzmem, jer sada bi već imao za kombajn. I jao, zaglavi, i jao. Ti zaglavi, ja zaglavi kombajna, bože. Sve se zaglavio? Ništa, nisam, dobro. E, si ispraznio? Nahranio kokoši sve pet. Nice. Evo, ja ću ovdje da ostavim prikolica. Možda otkačiš? Može. Ajde. Pare sve radi me. Koje pare? To se i ja pitan. Sad se odreko plaći da kupiš kombajn i već spominjem pare, a? Da. Double standard. Ajde, dođi da ti operem malo Vladimirca. A? Ma nije prljav, ma nije prljav. Pa šta, pa nećemo, trošimo skupocenu vodu na to. Uglavnom, mislim da smo uradili dobar posao. Trebamo sada to sve da izbaliramo, treba da se pokosi ovo. Trebamo da prodamo te bale, naravno jaja, da prodamo i med koji bude došli. Mislim da ćemo onda imati dovoljno za naš sljedeći kombajn. Još pritom kada prodamo, čoveče, ovaj kombajn, onda ćemo imati sigurno. Vidiš, to sam potpuno zaboravio. Tako da definitivno ćemo imati dovoljno za novi kombajn u sljedećem klipu možda, ili vidjet ćemo. Ali da, uglavnom ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, like, share i subscribe obavezno. Svakoga dana u 6 popodne rokamo trovo streamove. Tako da obavezno vratite i tamo i rokite follow. A mi se ljudi moji vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Imate jedan veliki pozdrav!